You're reaching to infinity. Zašto mi se skidaš? Kako Norveška, ovo je... Brat, imam ja pre svega, Dragicu ne bih želeo sretnem u mračnoj ulici posle 10. Posle 22h u mračnoj ulici. Falilo ti je samo ono, kao kosač. E, ali, ljudi, kakva reakcija, Norveška? Oma, kakvi, o, to je to, izvoli, Saro.